Odredba zakona o prekršajima koja predviđa da se prilikom registracije vozila vrši provera vlasnika kroz registar neplaćenih novčanih kazni i drugih novčanih iznosa nije ustavna, odlučio je Ustavni sud Srbije kada će odluka Ustavnog suda zaživeti u praksi za sada nije poznato, ali je sigurno da će zakon o prekršajima morati da se menja u članu 336, koji predviđa da su svrhu naplate izrečene novčane kazne, troškova postupka i drugih dosuđenih novčanih iznosa, koji su evidentirani u registar novčanih kazni kažnjenom licu, dok ne izmiri dug neće dozvoliti izdavanje vozačke i sabrećene dozvole, potvrde o registraciji i registracione nalepnice i odjava vozila. Da bi se osoba izbrisala iz registra, potrebno je podneti dokaz o uplati, što u praksi traje dan ili dva. Tek nakon brisanja iz registra, vozilo se može registrovati. Zahtev za ocenu ustavnosti ove odredbe zakona o prekršajima doneo je zaštitni građana Saša Janković. Ustavni sud je na sednici od 3. novembra ovu odredbu zakona o prekršajima oglasio za neustavnu. Kada će procedura izmene zakona biti pokrenuta, za sada nije poznato.